Pratite emisiju 15 minuta. Kada kažem pukni Zoro, sigurno pomislite na neku osobu, kafanu, zagrlja ili suzu, a svakako i na autora ove numere koji će svojim pesmama i muzikom uveličati ovogodišnji Nišvil Jazz Festival. Moj gost je Robert Pešutkant, autor slovenački, poznati kao Magnifico. Dobrodošli u 15 minuta, dobrodošli u Niš. Bolje vas našao. Kako ste? Super sam, hvala. Super sam, evo, stigao sam sinoć i osjetio malo temperaturu na koncertu Earth, Wind and Fire. Bilo je fantastično i koliko ljudi stigne ti, onako prava svjetska scena. Mislim da bi svaki evropski grad poželio da ima tako nešto. Jeste, bilo je zaista neverovatno sinoć, ali nadam se da će biti tako i večeras. Kako su vaše očekivanja s obzirom na to da nastupate večeras i prvi put nastupate na Nišvilu? A malo čas ste rekli, kao pomislili ste otkud ja na jazz festivalu, zašto tako? Očekivanja su kolevka razočaranja, znaš, razmišljam sam kako da provedem dobro vreme i sada i na koncertu i posle koncerta. Zato što se Nišvil zove jazz festival, zato mi je, nije mi čudno, drago mi je, ali opet nekako kako sam se našao tu. Ja verujem da je taj festival, koliko sam shvatio, širi od samog jazza, pa je to, eto, nevjerovatni razlog kako sam se i ja našao tu. Ne, to mi je bilo interesantno. Vi ste rekli da ste se vi zapitali otkud tako. A svakako da naravno... Ne, pa ali to sam ja saznao sada kada smo bili na preskonferenciji, da je to šire malo, da to nije samo da se ne radi samo o džezu na Nišvilskom festivalu. Je li vam drago? Koliko je... Kako mi ne... Kako posmatrate Nišvil? Koliko je značajan za vas? Pa nije značajan za mene, značajan je za svi u nas, značajan je za kulturu, ne samo Srbije, nego i šire, ovako nešto. Pa ja ne znam, nisam video da na jazz festivalu bude toliko ljudi. Jednostavno, to nije muzička forma koja tera odmah na neko plesanje, na pevanje, refrena. Tu nema ljudi koji su na top listama, nekim na pop top listama, da kažem, ne bave se popularnom kulturom, bave se džezom i da to je onako višeslojna muzika. Valja nešto znati o tome, valja znati slušati, valja znati uživati u tome, kao u dobroj hrani koju nisi baš jeo svaki dan od svoje majke, nego nešto drugo, i da umeš da ceniš što i da uživaš u tome. I to sam sinoć video. I to ne sad njih 100, što bi bilo obično na jazz festivalu, ne u njih, eto, ne znam da ocene koliko hiljada, koji je tako divno je gledati ljude, jedni malo onako, malo plešu, jedno malo piju, malo pevaju, malo, tako je divna atmosfera, baš ono, to je tako lepo videti. A pored Nišvila, jel ste uspjeli nešto da obiđete, šta vam se još sviđa u našem gradu? Pa znate, jednostavno nema se vremena za to sve. Sinoć smo stigli i naravno hteli da vidimo scenu i binu i to, i onda još su bili Earth, Wind and Fire i tamo smo zaglavili neko malo kraće, neko i duže. I danas eto imamo da radimo, tako da nećemo imati baš puno vremena za, mada bi voleo, Niš bi to zaslužio, da ostanem još po koji dan i da pohvatam sve interesantne, ne sve, nego bar neke interesantne stvari kojih ovdje ima jako puno. Pre svega sam ovdje mislio na kulinariku koju prati malo, eto tako, i ovdje Niš je, znate, to, vi niste normalni, mislim, to je ta kultura, gastrokultura je na nevjerovatnom nivou. A imat ćete prilike da probate nešto. Uz to sve i ostalo ide, znate, i sve te draže Niše bi onda čovjek volao da vidi, čuje. Naravno. Htjela sam da pričamo i o vašoj karijeri i o
filmskom stvaralaštvu, odnosno o kompozicijama za film, pa me možemo da pričamo za Montevideo pre svega i u stvari kako ste krenuli da se bavite stvaranjem muzike za film, kako je sve to počelo? Pa počelo je tako jednostavno što me neko angažovao, u tom slučaju Bjelogrlić. Nisam imao u planu uopšte da radim to u životu. Bilo mi je interesantno kako neki ljudi to rade, kako oni to rade. I onda mi je on predložio da ja uradim, ja mu kažem pa ja nisam, znaš, nikada radio muziku za filmove niti za bilo šta drugo. Čak ne mislim da imam tu sposobnost da mogu da te radim primanjenu stvar. Da ga ne razočaram, znaš, čisto sam bio onako otvoren i iskren. Međutim, kažem, ma ne, ne skeres ti, znaš, kao ajmo mi to radimo, ja volim, znaš, tvoje stvari. On zna da sam ja nekako odgovoran, znaš, kada kažem da, ali ne znam da li sam, znaš, odgovoran, ali nisi sposoban, znaš, ne znam. Evo tako je to krenulo. Angažao me i više verovao nekako nego ja da ja to mogu. I dao mi odrešene ruke nekako da činim kako me volja. I nastala je pesma koju sam pomenula i u najavi, Pukni Zoro, koja je pa i kod nas i u drugim zemljama postala pravi hit. Kako ste došli na ideju i šta vas je inspirisalo posebno za tu pesmu? Pa kada smo radili Montevideo, mi smo se baš puno družili kad je bio taj film. On je tako i želeo da budem ja i na tim snimanjima. Mi smo noćima i danima razgovarali o tome kakva je muzika, šta treba da nosi, kakvu poruku, statement, emociju, puno tako nekih stvari. Sve smo se mi složili, a sad valja napraviti nešto, šta je to? I tako veoma je to bilo ozbiljno, kako da kažem. Uopšte nisam očekivao da je Bjelogrlić takav. Veoma studiozno smo krenuli u to. Ja sam i arhive kopao u popularnoj muzici, one epohe, znaš, i ono, mi smo imitirali, u stvari, kako bi to moglo da zvuči kad bi bilo. Na osnovu onoga što smo uspeli da čujemo iz tih arhiva, i to tako je nastalo. Samo malo, tako su nas cijeli, naši ovi ostali. I onda, ja kad sam završio to, ništa više nisam osjećao, samo sam bio sretan da sam zadovoljio reditelja. Ja volim da poredim to zadovoljavanje. Kada kreneš da uživaš u tom zadovoljavanju nekoga, da mu uđeš u mozak, znaš, kao dobar konobar koji te gleda i zna šta ćeš. I donese ti to samo još malo jače nego što si mislio. Evo, kad kreneš da uživaš u tome, prvo da shvatiš, pa onda da uživaš, tek onda u mom slučaju ja sam tako naučio taj zanat. Aha, ajde da ga slušamo, ajde. Ništa te Bjela ne razumije, ali slušam te. Znaš, pokušat ću da, evo... Ali te pesme su posebno imale tu jačinu o kojoj govorite kada pričate, kada poredite sa konobarima i sa pićem. Radili ste sa njim kasnije i muziku za seriju Senke nad Balkanom. Ali kad radite za sebe, kad Magnifico radi, šta najviše volite ovako da stvarate? Da li imate možda nešto sada u planu? Neke nove pesme? Imam. I da li će biti iste kao što, ne iste, nego na sličnom tom nivou, ta neka muzika? Znate, imam u planu, ja sam na konkretnom zadatku i onda odmah mi svi planovi mi propadaju. Kada imaš konkretan zadatak, moram da završim, i blizu sam da završim muziku za Edipa, za Jugoslovensko dramsko pozorište, završava muziku za film Vera, koja će, bit će to i serija, to je isto sad u septembru, i na jesen krećemo sa Bjelogrlićem da radimo njegov taj film koji je jako produkcija i Francuske, i Slovenije, i Srbije. Lančana reakcija, jedna veoma zanimljiva priča. I to su mi konkretni planovi šta moram da uradim. A ja sam hteo u stvari samo da završim nekako ploču. Ali, eto,
završiću je nekako možda između, ne znam, znaš, ne znam sad kako, ali lako. Kada ste, čitala sam evo i u Nišvilu piše o vama da ste u Sloveniji nacionalno blago. Kako se osjećate? Pa i u Srbiji sam nacionalno blago. Pa i u Srbiji sam nacionalno blago. U jednoj emisiji ste rekli ranije da se osjećate kao gastarbajter u Srbiji. Ne, to mi je smiješno bilo, zato što ljudi kada idu za poslom iz našeg regiona, uvijek se kreće prema zapadu. Znate, ko ide u Tursku na šljaku, ne ide nikom. Ko ide u Sloveniju, iz Slovenije na šljaku u Makedoniju, u Bosnu, mislim, znaš, Srbiju. I iz Srbije isto ne ide nikom u Makedoniju, idu. Švajcarska, brate, je zemlja gde se zarađuje. Nemačka, ne znam ja, ove zapadne zemlje. I onda mi je to smešno kako ja, eto, idem istim putem, ali u obrnutom smeru. Zanimljivo. Samo mi je smešno to, ništa, samo mi je tako. To mi je bilo interesantno da pomenem. Jedna vaša pesma, sad ona je skoro izašla, čini mi se da je možda i u periodu korone. Sonce posijalo. Say no when you gotta say it, da. Kako ste stvarali tokom korone? Je li vam bilo naporno, ste radili nešto više ili... Ništa, mislim, radili uopšte mi nije. Nekim ljudima je to otvaralo mozgove. Znaš da su, neki ljudi su upoznali sami sebe, shvatili šta je dobro, šta ne valja, tako, jedna... Međutim, meni ništa kreativno nije to delovalo na mene. Nekako sam provodio te dane kao većina ljudi u nekom samo da prođe, eto, nekako i taj dan, sutra, evo može će biti sutra bolje. Tako ništa lepo mi nije, kad mi nije lepo ne mogu ništa da stvaram. I ovdje to mi nije bilo nimalo, bilo prilično onako zabrinut i uplašen zbog situacije specifične koje imam kući i da ne ulazim sad tako u ove intimne detalje i to. Tako da sam, jedino sam tu pesmu i napravio, Say No When You Gotta Say Yes, Be a Pain in the Ass, tako bi trebalo da zvuči. A tu kažete i you have to be nothing but free. O kakvoj toj slobodi govorite i... Svako ima, znate, svoju slobodu nekom, ne znaš, neko kad izađe iz zatvora, to je to, ultimativna sloboda. Neko ko nije u zatvoru, prividno živi kao slobodan čovek, a znamo i sami da smo uhvaćeni u neke službe, uhvaćene smo. A koliko je umetnosti značajna sloboda i u tome što se vi bavite? Pa i umetnost sada kako je postala... jednostavno, samo podloga za, znate, muzika je devalvirala kao dinar u 80-ima, znate. Muzika je svugde. Muzika nije ekologija samo u skupljanju papirića po ulici. Imaš ti zvučnu, kako se kaže, zvučnu ekologiju, od svuda, eto sad mi sedimo ovdje, ja čujem neko bubanje tamo, neko pušta muziku, u liftu je muzika, u Mercatoru je muzika, u svim marketing centrima, čuj marketing, ovim market centrima je neka muzika, samo smeta non stop, znaš ono, eto takva je sad umjetnost, svi smo pristali da je sve okej. Sad pustiš muziku ispod i sve je okej. A kad pogledate muziku nekada i sada, kakvi sve izvođači ima i neki novi žanrovi koji su se pojavili, kako gledate na sve to? Jel mislite da... Pa gledam sa interesovanjem, baš mislim, ja volim da čujem nove stvari, šta rade artisti ovde, širom sveta, šta god uhvatim, zanimljivo mi je, ako mi je zanimljivo, naravno, ali to su više manje neke nove stvari i volim nove stvari i sve te nove žanove i sve te neke pristupe nove koje diktira i omogućava tehnologija. Mene je više manje
zgazilo vreme u tehnologiji. Sada, znaš, ti imaš, već na kraju moći ćeš ti na iPhone jednostavno snimiš ploču ovako, sedimo ja i ti, aj reci nešto, čun, znaš, i to je okej, samo ja više nisam sposoban za to. Zato mi je zanimljivo to gledati i pratiti i možda uzeti neku stvar koja bi mi dobro došla. Da, jedan moj sagovornik je rekao da nikad nije kasno za tehnologiju i za te novitete. A htjela sam vas da pitam još za kraj negde, ako se prisjetite ranijih godina i početak karijere i prvi honorar i dok ste sada došli, jeste zadovoljni? Da, zadovoljan sam, više od očekivanog mi se desilo. Stvarno jeste, stvarno nisam, imao sam želju, naravno, imao sam želju da se time bavim. Ja mislim da bi se time bavio i kad mi ne bi išlo ovako, i kad bi me manje plaćali, i kad bi se, ja nisam siguran do duše, ali čini mi se da bi ipak se time bavio, jer nemam, iz prostog razloga što nemam nekih velikih talenata još uz to. Znate, ja znam, svi prijatelji moji imaju 100 talenata, znaju ovo, znaju možda, znaju ovo, sposobni su za ovo. Ja nisam baš pronašao u sebi neke druge talente osim ovoga što radim. Kao ljubavnik sam talentovan. Znači, zadovoljni ste. To je, nadam se da će, jel tako će i biti, da će vam sve biti u budućnosti na jednom kvalitetnom i zavidnom. Ne treba ništa očekivati i sve je lako. I živiti na 5 minuta. Uvek postoji to nadanje. Da. Želim vam da se osjećate kao kod kuće večeras, a i ako budete tu narednih dana, i hvala mnogo što ste bili gosti Južnih vesti. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Tamara Tasić.